Guten Morgen. Ať se sipa gorivo, a Milan vriše. Ja uzivam. Šofer. Imamo i trećeg člana. Imamo i trećeg člana danas sa nama. Nema veze, malo sam prečerao. Kako je blizu ovaj put da moramo da imamo... Da. Ne idemo daleko, idemo malo do Trebinja da se provozi. Na ručak. A, Milan. Idemo do Trebinja na ručak. Sipali smo dizela. Ali naravno, sipali smo dizela samo do granice sa Bosnom. Moram pozdravim ovog dečka. Da imamo kako je oprao šajbu. E, dobili smo G-Drive, vrate, žvake, kaže da sponzorišu. Ajmo. Ajmo, braćo. Dobili smo G-Drive žvake. Od našeg vernog pratioca, ovaj dečko na pumpi. Nas gleda naša emisija, sve, brate. Indija naš. Ajmo. Koliko je? Pola... Da, da. Pola... Pola, da. Pola 8 ujutru, izlazimo iz Indije. Naša pomoć na ovom dugačkom putu. A Aca se zvalio kao brav posle seksa. kao brav posle priplodnje. Strašno. Ljudi, posljednjih nedelju dana sam prešao par hiljada kilometara i jutro smo dogovorili da Đuka Tiban ide sa nama. Rekao, brate, zauzmi poziciju. Da. A ja ću da zauzmi svoju. Ajde, spavaj, pa se čuvao posle. Vidimo se na nekom doručku. Evo, Aca se raspava. Malo je prepacio. Malo se prevrnuo, dobro je bilo. Sad jedva čekam da napravimo pauzu. Pričali smo, gdje ćemo, šta ćemo, otekao sam ko pećarski, da ne kažemo šta. Pećarska piša. Čekam, ovo mladi. Dobra. A, nema, mladi se me pozadim. Novi vozač, brate, znači. Kuka. Gdje ćemo, Aco? Da se voli, da se puštuje, da se vozi nešto. Gdje ćemo na pauzu? A, čovjek je kao ženu vozili, kao rad. Ješćemo, ljudi. Idemo Parmenac. Teletina kod Nemca. Teletina kod Nemca. Ako... Ako na teletina. Ako radi. Da. Mislimo da... Milano, to... predlog koji me oduševio jutros. Da. Čerova koka obode neko srbe. Tako i ja. Dobre. Vidimo se posle. Oduševio sam se kako je pozadnji sedjeti. Ja ne znam kako, u ovom autu moram se prvi put u drugom od života vozim pozadnji. Pa pazi, tog si gabarita, no kao djete, no? Sidi u svoje sedište, da ti se nam cijel zdrav. Gdje si, gdje ti uvijek pomoći, ovo, sedište, djece? Da, gdje ti je booster, sedim. Evo gdje si stavio pojet. Aca je sitan, ali dinamita. Vidimo se posle. Evo, stigli smo, brate, da doručkujemo. Brana, Parmenac. Tu smo snimali. Tu smo snimali jednu od boljih misli. Jednu od boljih misli. Teletina kod Nemca, samo jedno jelo, da? Samo jedno jelo i to je ta teletina. Evo ga, da. Evo ga, pa tu je naš brat Aca. Ovaj, gdje je Čiča? Je li interesantno od glavne ulice? Dobar dan. Se nešto promijenilo od kad smo bili? Da, da. Ovo mi prođe neko vreme. Ćao. Dobar dan. Gdje će, može vamo, a? Ajde. Možda gdje hoćeš, čija je dola. Ajmo za našto. Pa ovdje. To je to. Pogledajte stolice, to je to. To je taj rad. Sta leko. Stigla je teletina. Da, da. A? E. Sad smo nenajavljeno došli da vidimo da li ovaj je drugačije malo. Da, da, da. Da, se nadam. Mora biti pravo. Aco, kako je? Ekstra. Kako je bilo posle gasto maratonca? Dođi ljudi. Odvođu, pitaju po neke ovako. Kažu, deso, koji su ti? Ekstra, ekstra. Ali piju rakiju, dobra je rakija. Rakija ja sam oduševio nacinom rakijom, ima neki reset, to pa se. Čekaj, samo, jer dobiju obični gost isto ili samo mi? Sve isti. Sve isti, pa da. Ajmo, čuvena teletina kod Nemca. Vremen to je lagan doručak, lagan doručak. Ja sam se malo prekogudio, vidimo se kasnije, kad prazna bude prazna. Doručak završen. Ćao, vidimo se. Ćao. Aco, hvala na gostoprinstvu. Hvala, hvala. Bilo odlično kao i uvijek. Kao što smo navikli. Brate, samo provereno. Eno je brana. Samo provereno. Samo provereno.
čekaj, samo, Đuka, ajmo voziti dalje. Samo da kažem za one hejtere, i ovdje nismo platili. Čekaj, a zašto nismo platili? Zašto nismo ih platili? Ajmo, hoćeš da voziš još? O, Bože moj. Ajde. Dobro smo se najeli, sad ovaj varimo lagano. Da, imamo ovaj, samo još malo pa izlazimo. Radnje, neka se pojavi, još malo pa ćemo ovaj izaći iz Srbije, još malo pa granica. Ja sam i dalje na mjestu gdje sede mala deca. A Milan i Đuka su, evo ih napred. Napred, napred. E, dobro prolazi ovaj put. Ok, danas čak nije pakleno, sve ok. Idemo, dobro. Čuli smo se sa ljudima u Trebinju, žene nas čekaju, tako da polako. Polako, ne, sam svratimo da uzmemo vodu, Coca-Cola, da svarimo ovo, ovu teletinu. Da podrignemo ga, da bacimo ključ. Ko beba. Da. Poledite ove predale, tara. Možda nađemo na nekog međeda. Mrkog. Ljudi, znate šta dugo nismo ovaj u vlogu radili? Prdu. Milan, ne. To je osmijen. Milan nije dugo ispričao vic. Joj, brate, ne znam, nisam čuo ništa. Čekaj, jedan vic. Čekaj da se setimo. Aj kad setimo, ono ću. A, kad se setimo, jo? Ajde da vidimo, Milane, probaj, setiš. Evo, idemo u tunel. Evo, ispričat ću ja jedan vic. Glup je. Mislim, glup. Vic by Andrija Milošević, moram da ga iskopiram. A, ja, betonu avionu, cigarnicu. Tako je, a? Idem. Ajde, ko nije čuo, da kaže ovo. Meni je smešano, šta da radim. A moraš da pričaš koji. Kaže ovaj, Ciga se vozi avionom, znaš. I sad leti avion i Ciga sad tu hoće let, ono, avion leti gore, ide se u Ardesa, Ciga koristi sve blagodati aviona, sve džabe, razumeš, gratis, daj da se jede, da se pije, daj mi tu, daj mi tu. Sve, znaš, ono, sve Ciga uzima i sad, pošto se lepo nakrljio, napio, najeo sve, ovaj, došao je moment da mu se ide u WC, znaš. I sad Ciga, ajde šta će on, veće, pode on, veće, završi šta je, izlazi sad kako ćeš da se ja pogledam, tamo kad ono otvore na vrata od tamo kokpita, znači su ovaj piloti. I sad on pogleda i gleda u pilota i koje pilota, pogleda dvojicu i kao, šta vi radite tu, ko ste vi? Kažu oni, pa mi smo pilot, kažu oni, djevo mi je Kiki. Strašno. A Kiki kaže, kao ptica na manglanu skakuće. Ja. Če ne znači ti, zašto je voli? Voli će. Podeli ću je. Čekaj se. Noce za kaže. A ovaj sad. Jedna televizijska emisija je sad pravi ono kao istraživanje, ispitivanje po Inđiji, kao koje je kao mesto u Srbiji. Sve rekao Inđiji? Inđiji. Ne, u Inđiji, u Srbiji. Mesto kao doživjelo najveću patnju. U istoriji. I nađu oni selo tu u Srbiji neko, kao patilo kroz istoriju, pičku materinu, ono kao, i odu tamo i sad ono kao, vide babu, kaže ovaj, možete vidjeti da ne ispričate nešto o ovom mjestu, kao čuli smo da je ovdje bila patnja strašna, pa jeste, kaže, ono, prvi svjetski rat, kaže, Austro-Ugarska, kaže, dođu, kaže, ovaj, tu, kaže, razore sve, kaže, siluju sve tu, kaže, samo maru nisu. Kaže, ono tamo na to prvi svjetski rat završi, tamo malo stavimo na noge, kaže. Kaže, krene drugi svjetski rat, kaže, ono, upadnu, ne znam, Švabe, siluju, sve, samo maru nisu. Kaže, tamo oni odluđu četnici, ono kao mi, ono kao sretni, naši kao četnici. Oni, kaže, ono, sve siluju, samo maru nisu. Kaže, čekaj bre, izvinjavam se, kao, ovaj, a što spominjate stalo tu maru, što nju nisu? A bila matura, aj nije htjela. Šta ti? A i ovaj brać, pa mi sad smora kad smo išli jedno i drugo na smenu, samo bljad, ja. Šta ti? Ja pre neki dan saco. A i ja sam onda imao bljad, ja. Ili u našoj kancelariji tamo, to je kafana Koćala, to vidiš, tu uvijek kafenišemo i dogovaramo, zovemo emisije i to. I mi sad ono krenuli, nešto pričamo, idemo sad vamo tamo. Ja sam se ispričao, kao šta se pratim, koji će idem u WC. Sad ja kao, dobro, aj začekaj, ja nešto rastavljam dalje. Kaže, sam brate, ne mogu više. Ne mogu više. Otvorio sam se tri prsta. Pusti me, brate, otvorio sam se. I ja rekao, brate, dobro, zamislio sam, nemoj više. Nemoj više, dosta. Eno ga. Drvengrad je grade, mi idemo u više. Vidi da to klasičke. Ljudi bre, sad ima ovdje prijemo ljude, kako te pitam, kako se ti zoveš? Za kaj to treba? Ovo je Andriju. Po ovome se vidi da je ovo pravo srpsko selo. Gajba.
Radija i Brdo Fašog piva. Ili ja sam dokopam, to ne svojim slavom. Da, višto lepa kuća. Crkva, sve, to je crkva. Da, da. Crkva, sve to. Roka ili je, Roka gora, vidi kako drugačiji izgled, kada je to crkva? Ne, crkva je gore, treba je, šta je to? A ovo je soba. U sobi, rum, crkva je lepo. Čuti, bre. Preuzeo sam kormilo. Nešto mi je čudno sad s ove strane. Navikao sam pozadnje. Da sedim. Navikao si da budeš pozadnje. Grad Ivandić. Lepom starom. Gradu Višegrad. Lepom starom. Grad Višegrad. A, to luka sam na radi. Smanjit ću. Smanjimo. Evo ga, Višegrad. Idemo lagano. Idemo do Trebinja, mi nam danas. Da, baš onako imam oči za Trebinje da imaju dušu. I svi pričaju to. Jeste, ja sam bio jednom. Čak i više Trebinje. Prvi put sam bio prošle godine u Trebinju. I pio sam kafu pod platanima. Prelep, meni je prelep. I neko ubedio sam iskustvo. Da ti ljudi odada da su onako nekako ono srdačni, dobri ljudi, majke. Ne, pa ne, to ti je naš čovjek. Kako je rekao, kako se zove onaj što preživljavaš ti da je snima emisije? Ben Grill. E, Ben Grill, kaže da ga pusti u Srbiju, kaže da preživljava po planinama Srbije, znaš to. Kaže, vratio bi se 30 kila deblji, kao kad bi ga neki matori pronašao u planini, kao dao bi mu sve, znaš. A, da. Tako da, Pa me Medović je pravio ono kao da preživljavanje, kao nešto kajakom, znaš ono. Evo, Trebinje. I ono kao fora, kao ovdje ga zustavamo, ej, joco, pripremaju mu jogurt, mleko. A, to je to. Ej, joco, kaže, ono kao zaključak, ne može se da sam gledal. Ne može se, stvarno. Srbija, to, Balkan, Bosna, Hrvatska, kako to da sam gledaš, ono? Evo rijeka, Drina. Drina, najlepše reka. Krava na putu, vidi. Evo ih imam. Domaće životinje, vidi gore. Pičine. Vele. Ovo je, brate, bruk. Hercegovina, baš je lepo. Samo je lako, kad sam vidio ovo, nekom je lakše. Znaš, prelepo, brate. Kad vidiš širina. Lepo je za vidjeti, brate. Opušta. Kao si neka druga zemlja, znaš, ono nešto. Gasko. Kako to neki šveroč, 45 skrata? Pa tako, evo ga. Si ga vidio na motoru Panda? Evo sam ovdje svidio da je Panda. Da. E, to je Bileć, kao i uves jezer, da. Da. Što nema proširenje, neko stane? Evo, mogli smo ovdje. Vidi vodu. Zove se Necvijeće.